a deki, ja ne znam, pojede kilu valjda. Kad je to njega jednom stislo, mi bili napolju. Šta je radilo? Pa totalno ono dijareju dobio, skroz od... Šta je dobio? Proliv, kako? Šta pričaš to, proliv? Predamnom ti govoriš proliva, treba da doručkam. Predamnom i pred ovim čovekom. Ne, to poštovanje trunke jedne nema. Poštovanje trunke jedne nema. Ne, današnja omladina, katastrofa.